Motor je iz udesa, jutro sam otišao po njega, kupio ga. Ajde da se bacimo onda da rasturimo ovo. Šta kažeš, Žile? Gledaj. Sada ću slikati sve delove koji su za zamenu. U naše dvorište je stiglo još nešto, a to je Živkova devojka. Tako da ću danas da sastavim ceo motor. Nije taj, drugi, bravo, to. Bravo, kralju moj. Motor ću da probam, kao što sam i obećao. To će biti šećer na tortu što se ovog videa tiče. Gledaj šta sam kupio, a? Jel ti se sviđa? Znam. Imamo već takav. I imali smo i 5 takvih pre ovog. Ali ti znaš da je to naš omiljeni motor. I još ćemo 5 da imamo posle ovog. Ajde da ti pokažem, gledaj. Lupljenje, ali napravit ćemo ga. Motor je iz udesa, jutro sam otišao po njega, kupio ga i upravo sam ga dovezao. Ovo je model novi od modela koji trenutno vozim, tako da ću ovaj stari staviti u oglase i prodati. Svi delovi koji su na njemu oštećeni nisu za popravku, već su za zamjenu. Štapovi moraju novi, u suštini ceo prednji kraj mora nov. Lako ću napraviti taj motor da bude kao nov, jer ništa nema da se ispravlja i servisira, sve mora drugo da se stavi. Rep iz bleda, to ćemo zameniti za male pare. Motor ne pali, nema kontakt nikakav, ali razbiven je, tako da nema razloga da ne. Evo ovaj ludak. Samo me zanima šta li je sad smislio. Hoće u česmu da uđe. To kuće nije normalno. I sviđa mi se isto što ovaj motor ću dugo da, razbi glavu, pogledaj. O, ludaka. Samo me zanima šta li je sad smislio. Sviđa mi se što će ova popravka da potraje malo duže, da bi našao jeftine polovne delove, a da budu kao novi, to će morati malo da potraje. I to mi se sviđa zato što Zorica, dođi Zorice, o tebi priča, dođi ovdje, Zorka, sjedi dole, Zorice, sjedi dole. Zorica sad ima 4 mjeseca i taman ćemo uz ovaj video da ispratimo malo kako raste. Tebe ništa nisam pitao. Far i prednju masku nemam uopšte. Sat mora nov, mostovi moraju novi. Guvernala mislim da je samo pošla ka meni, da uopšte nije kriva. To su neke sitnice koje svakako ćemo staviti nove. Zanimljivo je kako je motor udaren. Motor je udaren, pretpostavljam u neku rampu, ali ta rampa je stajala iskosa, možda to je neka ograda bila. Branik nije udaren i teleskopi su dobili gore udarce. To je blago štećeno, ali to je štampana fabrička plastika, tako da stvarno bi bilo greota da se ona zameni. Malo ću samo da ispoliram, operem i bit će ona kao nova. Zanimljivo je da felna bukvalno nije dobila nijednu grebotinu. Prednji disk nema nijednu tačkicu, ali ne mora da znači da nije kriv, to ću znati tek kada motor budem probao. Kilometražu isto nisam mogao da vidim jer sat ne radi, ali diskovi su fabrički i bukvalno nisu zarezani. Baš su u dobrom stanju. Mislim da ovaj motor nije mnogo ni prešao. Lanac i lančanici su novi. Mislim da komplet tih žmigavaca imam, evo, oni su i slobni. Komplet žmigavaca fabričkih imam od nekih prethodnih modela, ali stvarno sam ovih motora dosta imao. Prednji amortizeri jesu zamijenjeni, ali zadnji mnogo lepo radi. I mislim da je lagan, verovatno je opruga za moju težinu, pa probaju ću. Na prvi pogled kada sam video motor, delovalo mi je da je matirao,
Međutim, to mi je bio samo utisak zbog prašine koja je stajala na njemu i onda sam pomislio da nije dugo vožnje. Međutim, gume na njemu su 22. godište, a potrošene su. I prednja i zadnja su iste, i prednja i zadnja su, prednja i može da se vozi još, zadnja ne može. Tako da, voženje motor. Ne sumnjam da će upaliti bez problema kada to sve budem povezao i stavio na svoje mjesto. Baš sam nestrpljiv da upalim motor, baš me interesuje kako radi. Također me zanima ovaj auspuh. Sebring, sa njim se do sad nisam susretao, a mislim da će da grmi. Kako god, Sebring će morati da sačeka neko vrijeme da bi se oglasio. Motor sada ide u garažu. Kada budem našao slobodno vrijeme, tada ću mu se posvetiti. Pre svega moram da ga rasklopim lepo, da rasturim sve to, onda da popišem delove koji fale na njemu. Kao što sam rekao, posebno mi je milo što ću kroz ovaj video ispratiti Zoricu kako raste. Ona ima 4 mjeseca, sada baš naglo raste. Motor će do dana dostati zarobljen u ovoj garaži, a ja ću se truditi da što pre pronađem slobodno vrijeme koje ću moći njemu da posvetim. Bićeš ti pravi lepota, samo polako. I ovaj se okreće. Moram malo da namotam trake na njega, inače neće da drži dobro. Drži ti to dok ja ovo malo pojačam samo. Žile, danas je ovo loše vreme. Kad zamenimo ove stare neonke, možda smo mogli da uradimo nešto pametno. Pošto ne možemo napolje, da uzmemo mi da rasturimo taj motor danas, a? Slažeš se? Dobro, znam da ne možeš da mi kažeš da su ti puna usta. Izvini što pitam, ali mogli bismo to danas da rasturimo. Baš je zahladnilo i ceo dan pada kiša, da nam ne propadne dan da uradimo nešto korisno. Gledaj, a šta se ti ljutiš, sad samo me tukaš? Gledaj, što si opet. Sad je ona nešto počela da se buni. Gle, okrenuo naopako. Moj Marko. Samo da napravimo ovo svetlo da možemo da vidimo lepo. I da uzmemo lepo da rasturimo taj motor, da vidimo šta je stvarno sa njim. Dobro je. Ima da svijetlima rozina garaža kao Las Vegas. Vidi ova buvara. Ej, obali sve, idi napolje pa tresi buve. Mislim da će to biti dovoljno. Ona nije normalna, ali nije normalna. Samo da je. Au. Tamar. Daj Žiki. U stvari ne treba mi taj. Ne treba mi taj, izvini, molim te. Sad će ovaj manji da vrši posao. Ti mi ne trebaš uopšte. Na šta vas Zorica laje sad? Znali se. Završili smo, Žiki. Hvala na pomoći, brate moj. Šta bi ja bez tebe? Najbolji pas na svetu. Na šta si lajala? A? Ajde, silazi. Da vidimo samo šta smo uradili. Opa! Ova mi je ostala iskrivljena, to nisam ni vodio računa, ali nema veze. Bitno da lepo svetli. Garaža je dobila novi izgled neki. Ništa, ajde da se bacimo onda
Da rasturimo ovo, šta kažeš ili? Gledaj. Pa ti bi mi rekao nešto da te ona nije uhapsila. Hoće da mi staviš kuća na miru da te pitam? Jel čuješ da te pitam, Zorice? Ostavi mi Živka na miru. Evo ovako, počet ću sa rasturanjem. Prvo ću da skinem ove pipave stvari, da oslobodim prednji kraj. Sat, komande, to ću prvo da sklonim. A onda ću da izvučem trouglove, štapove, te grube stvari. Pa ćemo da sagledamo pravu situaciju i vidimo gde smo, šta smo. Ama ovo kuće nije normalno. Pa nisi do sada takva bila. Gle, ona te udavi. Lodna za šrafove, lodna za delove. Da vidimo šta je sa sat otkačen. Možda taj sat ima neku funkciju, nisam znao da je otkačen. Probat ću ga, ali svakako je zamenjen. Jeli, šta glumiš ti neku babarogu, a? Ovo kuće ima 4 mjeseca. Šta će ono da radi kad bude imalo 1 godinu i 4 mjeseca? Grdan, ti, Živko. Džigericu će ona da ti pojede, vidim ja. Zorice, jel vidiš koji haos praviš? Jel vidiš? Ponašaj se malo. Moj Živko, šta si doživio da te klinka maltretira? Ajde, beži. Gledaj. Čisti šape u mene. Gledaj šta radiš. No. Da će jedno klinča da ti dođe glave, ja mu ne bi verovao. A sve ovo što ona sad radi tebi, skloni se tamo. Sve si to ti radio prethodnim mojim kučićima koji su bili stariji od tebe. Sve potpuno isto, ništa ti nisi bio bolji od nje kao mali. Veoma bitna stvar je što je ovaj točak ostao netaknut. Jer on je skuplji i od štapova i od trouglova. Tako da mi je posebno drago što je on prošao bukvalno bez ogrebotine. Ko bi rekao od onako mirne bebe da se napravi ovako kuće? Joj, šta ide ovo belovo? Samo mi reci da si izvukla ubrus i da si ga raščupala celog. I znaš šta, sad da brišem ruke i ko će da pokupi sav taj papir? Ne mogu da verujem. A što i ti bar ne reče da ne radi to? Do skoro je samo spavala po ceo dan, a sad postala probisvet nema veći. Samo me zanima šta li gledaš da zajebeš sad nešto, jel? To je to, samo dok se slobodi gore. To je pod konusom i da samo dok krene on ispada sam. Jeli bre, pa da li si normalna? Da li si normalna? Gledaj što šutnu ovo, majke ti. Bože, sačuvaj. Iščupam uvo, Zorice. Guvernala očekujem da bude netaknuta. Jer se mnogo povukla nazad, a i udarac su amortizovali teleskop i oni su baš ubiveni. Pitanje je sa ovim nosačima
same guvernale šta će biti. Može biti da su oni povukli. Sad ću da vidim. Uvek treba da bude mekši šraf od njih i prvi onda se iskrivi. Ali vidim da ovdje nije fabrički šraf, tako da ako je stavljen tvrđe nego što treba, šraf mi deluje pravo. Ovaj nosač mi na oko već izgleda da je kriv. A čim izgleda na oko, 99% će to biti da je kriv kada ga stavim na lenjir. Mostovi nema šta da gledam, samo da ih skinem, oni su pukli pa su pukli. Prvo moram da usključam gornji most, onda da ga popustim. Neće izaći lako, ali izlazi bez problema. Sada ćemo da vidimo nešto što me mnogo zanima, kako je prošla osovina koja povezuje ova dva mosta. Ne vidi se na oko da je negde prelomljena, ali morat ću da je stavim uz lenjir i onda da pogledam lepo. Donji most može da se desi da bude dobar. Na oko stvarno izgleda da je dobar, ali opet kažem, ništa dok ga ne izmerim precizno. Ono što ume da nam bude najveći problem, posle prilikom startovanja i prilikom paljenja raznih komandi poput žmigavaca, onda funkcionisanja samog ABS-a i ostalih senzora, može da bude kod ovih motora iz udesa ovo baš. Evo sad, ti kablovi recimo svi su nabrojali, svi su oni nagnječeni i prignječeni. I posle oni kada prespoje jedan sa drugim ili sa ramom, pale sve moguće lampice na satu uz neke drugi kable. Dobro, Zorka, dobro je. Smiri malo. To mora sve lepo da se isprati, proprati, jer je mnogo lakše ovako dok je sve to rastureno, nego posle kada se spoji pa da se rastura ponovo i da se to sve traži. Na to treba obratiti posebnu pažnju i s obzirom da sam više puta radio dupli posao, sada to gledam da, evo. I ono što je dobro na motorima da upropastiš. Svakako, pošto ćemo rasturiti ceo motor, upalit ćemo ga, samo čisto da čujemo kako se radi, odmah ćemo da uradimo kompletan servis. Naravno, ako bude bilo kakve sumnje na njegov rad, skinut ćemo poklopac i pogledati stanje bregaste i ventila. Ako bude trebalo nešto više, radit ćemo nešto više. Evo ovako, rasturio sam motor i u suštini video sam većinu stvari koje su za zamenu. Sada ću slikati sve delove koji su za zamenu i kasnije kada sednem za računar ću ih potražiti i naručiti. Krećem redom, najlakše mi je ovako, to mi ostane u telefonu, posle prepišem na spisak i idem redom, jedno po jedno. Živko, nisam došao tebe da slikam, skloni se tamo. Jeste bre? A? Samo pravite probleme po dvorištu. Slušaj ovako, ti Zorice možeš da se vratiš da se igraš, a ja i Živko moramo da radimo malo. Mora da ostane da mi pomogne. Živko, daj mi tu ručicu, eto je na stolici. Žile, idi daj mi ručicu tu. Bravo, kralju. Daj ovdje. Ej bre, Zorice. Evo ovako. Delovi za motor su počeli da mi stižu. I možda ovo nije najskuplji deo, a možda nije ni deo koji mi je bilo najteže da nađem. Ali svakako je najbitniji deo jer pomoću ovoga ću uspjeti da upalim motor. Nisam siguran da li će mi trebati sat
ali ukoliko mi bude trebao sat, probat ću sa mog motora. Samo da vidimo sad šta je ovdje sve otkačeno. Motor je došao tako lupljen i ovdje je dosta nekih kablova raskačeno, ali možda je to od ABS-a ili neke druge elektronike, tako da možda to neće da smeta da startuje motor. To bi trebalo da je ovaj jack, ali ima dva. Tako. Vjerovatno da je ovaj akumulator mrtav, ali sad ćemo sve da vidimo. Ovo je staro, evo ga od novog. Žile, da pamtiš da je ostavljam ključeve, vidiš da ja ne mogu da zapamtim. Ajde. Jedva čekam da ga čujem, sve imam neku tremu. Baš me zanima kako će ovaj Sebring da se čuje. A i kad god kupim novi motor, kao malo dete sam. Nešto se čuje, ali... Čekaj. Aha, akumulator je mrtav skroz. Evo sirena. Jedva da malo pisne. Ništa, moram da uzmem kablove, pa ću da prespojim sa ovog lepotana. Ovako. Samo da vidim šta moram tu da raskačim. Sad trenutak istine. Sve lepo odrađuje. Ajde. Opa. Neće. Razočarenje. Ipak neće to da bude tako jednostavno. Ali nadam se da ova ručica koju sam kupio ispravna. S tim što ima tu dosta elektronike. Problem može da bude da neće bez tog sata, a može da bude i neki glup problem. On ima signal na kvačilu, možda je motor samo u brzini recimo. I jeste u brzini. Sad bi najlepše bilo kad bi on hteo da upali kad ga izbacim iz brzina. Sad ćemo to i da vidimo. Samo da napipam ja to. Opa, ovo je druga. Mislim da je sad ler. Jeste. Ajde da probamo ponovo. Ako nije to, moramo da tražimo dalje. Također se nadam da u njemu ima i goriva. Opa, super. Super, odlično. Opa! Au. Došli ste da vidite šta se dešava, jel? Kako vam se sviđa? Meni se čini da radi dobro. Wow. Ala miriše ovo nemačko gorivo. Neću da ga forciram, neka ga malo da odradi. Samo da vidimo. Radi kao sat. I čuje se baba roga. Ima malo neki prekid, ali ko zna koliko je to gorivo u njemu stajalo. Prezadovoljan sam. Prezadovoljan i presrećan. Mašina radi lepo meko. Šta više, evo kako obgoreva. Ko zna koliko taj motor nije radio. To se vidi i po satu i po gornjem trouglu. On je lupljen verovatno i ostavljen tako na suncu negdje da stoji. Da li se dopuni akumulator? Tom akumulatoru nema života. Nema ni za sirenu. Nisam htio da ostavim duže da radi, jer
To ulje je također stajalo dugo u motoru, mada ulje sam provjerio da vidim je li ima dovoljan nivo da bi upalio motor. I video sam da ulje je dosta čisto. Nije on slupan dugo posle servisa, ali svakako dok ne uradim servis neću više da ga palim. Čuo sam ono što me je zanimalo, srećan sam zbog toga što sam čuo i to je to. Sada čekam ostale delove, više evo nisam toliko nestrpljiv. Ovo mi je bilo jako bitno, sviđa mi se i kako se čuje Sebring i jedva čekam da sklopim taj motor, da ga registrujem i da počnem da ga vozim. Nadam se da ćemo do tada ovog lepotana prodati. Sve delove sam uglavnom našao i na putu su kameni. Neki su već stigli, neki nisu. Ti što nisu stići će ubrzo. A Zorka raste. Jel da raste? Jel da raste moja Zorica? Moja Zorica. A Žile sluša, a Zorica ne uči ništa od Živka. Umjesto da iskoristi priliku koju ima, odrasta pored pravog pametnjakovića, ona samo nosi klompi. Baš mi je milo što sam ovo tako lako upalio i što sam čuo to što sam čuo. Sada će morati da prođe opet neki vremenski period dok ne sakupim te delove. Uglavnom naručio sam isto bele plastike. Nalepnice, eto samo njih još nisam naručio, a svakako ću da sačekam da stignu te plastike prvo, da bih mogao da pogledam motor i imam neku bolju viziju kakve nalepnice u stvari stvarno želim kada vidim motor kako izgleda, kada se ceo sklopi. To je to za danas. Stiglo je leto, stigle su vrućine, a meni motor još nije stigao. Pored leta i jakih vrućina, u naše dvorište je stiglo još nešto, a to je Živkova devojka. Živko se zaljubio kao tetreb, on je srećan i presrećen, a ja se namuči. Sve radim sam, gledaj, kakva je to ljubav. Da me posluša nešto, ič. Da mi pomogne, ič. On je zaljubljen i kompletna njegova pažnja je usmerena sad na nju. Na tu lepoticu, Betu. Beta je jedna jako dobra i kvalitetna kuja. Iz tog legla ja bih voleo da ostavim Živkovog naslednika. Dođi, Betice. Ona je predobra. To je kuja od mog dobrog drugara. Jako dobar, miran i poslušan pas. Pa će da se ošteni, ako sve bude kako treba, kod nas u dvorištu. Meni su stigli neki delovi za KTM-a. Delovi koje sam nove morao da poručim. Ono što sam mislio da ću da nabavim lako, ali nije bilo tako, to su štapovi. Štapove još uvijek nisam našao. Ove gornji trougao sam naručio, donji sam izmerio, osovinu oni su dobri. Sat još nisam kupio. Taj sat moram da nađem. Trougao je, rekao sam, na putu i ostalo je kompletno. Tako da ću danas da sastavim ceo motor. Ostaće mi posle, bukvalno 10 minuta posla, kada stignu ti štapovi, da ubacim njih i da namontiram samo taj sat, eto. A Zorka je porasla. Zorka je jako porasla. Dođi, Zorice. Zorica je sada velika devojka. Ima 6 meseci i postala je ozbiljna bokserka. Jel' tako? Stani bre čoveče. Gledaj. Pa nema. Kad treba da se smeta, ti si tu prvi. Opa! Težak bre ovaj motor. To je odlično. Imam dovoljno mjesta za rad sa strane. Sad ćemo to odmah da... Opa! Sad sve ide lakše. A što je diraš sad? Nemoj da je diraš. Od kad ti je došla Beta, mnogo se bezobrazno ponašaš prema Zorici. Samo da ti kažem to. Ja prema tebi nikad nisam bio takav kad meni dođe devojka. Uvijek sam tebe voleo više nego nju. Zato je i nema.
Žiks, daj mi tu krpu, brate. Evo ti ovdje, Žiks. Bravo, daj ovdje. Tako, bravo, kralju moj. Čim ti beta zamakla malo tamo, odmah se bolje ponašaš. Malo pre sam ih stavio tu i već ne znam koji su. Je li ovo nova? Jeste. Ne mogu da vas preskočim. Kad mi trebate, nema ni jedno tu da dođe. Zoko, Zoko. Spavaj, spavaj. Lutka moja, porasla. Da li ti umeš da staneš? Morao sam malo betu da mu zatvori. Da bi mu malo privukao pažnju. Uželeo sam ga si. Neće da dođe ni da se pomazi sa mnom ni ništa. To je leglo super. Sad ide. Ovo je stara koska polomljena. Evo ovo mi treba samo novo da sam to stavio. Evo ga. Gle, ovo sve na holšafe. I to 2 ima, 2 nema. Pa gde da ti ih nađem sad te što nema. Žiks. U šta li si se ti zagledao, brate moj? Sad moram da stavim u plastiku da bi prečvrstio još ova 2 šrafa i to će da bude još što je ružno ovo daleko bilo. Katastrofa. Kakvi crni ovaj rep, ovo mora da skinem čim prođem registraciju. Je daleko bilo na šta liči. Ma odmah to skidam. Ne mogu da gledam motor ovako. Ovaj leže i da podmažem to lepo. Kad već stavljam da stavim to da bude kako treba. Samo hitovi. Kakav ti je to hit, daj neki južni vetar malo. Ćirilicu neku da čujemo danas. Umeš ti da promeniš ovu stanicu, Živko, gdje sam pošao ja? Aha, pa ubrzo. La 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 la. Evo ga ritam. Iz oka je uhvatila ritam. Hrče 100 na sat. Ali evo ga neko ko nikad ne hrče. Čekaj. Da ne umažem i tebe. Dovoljno si masan ovih dana. Bravo, Marko, bravo. A pa ne može ovako. Bravo, Marko, bravo, bravo. Gdje ode sad ovo kuće da donese ovo? Vidio nama što trepće. Zorka! Jesi živa, brate? A? Daj, Živko, daj mi to, molim te što mi spava. Daj mi to, daj. Žiks, daj mi to, bravo. Daj, ljubim te, da se ne savija. Bravo. Gde ti je Zorica? Ti sad samo razmišljaš gde ti je Beta. Joj. Da li ti znaš koliko ja tebe volim, a? Sad se ti pitaš da li ja znam koliko ti mene voliš, jel? Pazi, razbi glavu. To smo rešili. Šta ćemo dalje? Redom, nema šta dalje. Evo vidio sam ovo. To nisam naručio. Da li moguće da sam to zaboravio? Čekaj, da li nemam neku staru da valja? Da li može? Ne, ovo je kvačilo. Bitno da ima kvačilo. Ovo je nešto od sajle. Da viš kad je to. Original. Toma roza. Gdje sad ovo đubre neće da se zašafi. Pa kako si se skinulo? Brembo, kako je to lepo zapakovano.
O, vidi. Imaju upustvo. O, gledajte ovo. Ja ovoliku knjigu nisam imao u celoj srednjoj školi. Ajde da ja tebe vratim, nemam ja kad to da čitam. Top, top, top. Opa, vidi pa preturi motor ako možeš. Ovo je zalepljeno muški izgleda. Zorkice! Zverkice, dođi malo kod mene. A? Nezainteresovanije kuće nisam imao nikad. Spava, pogledaj. Samo ako pomeri malo glavu kad nešto prođe. I vrati se spava. Signal za kvačilo se pokidao. To ću da nastavim. Zatim ću da pričvrstim nosač sata. Stavit ću far. Vidjet ću da li ću žmigace sada staviti. Spavati se, a? Ti kakva si, sigurno ti se ne radi. Stavio sam nosač sata, sada mogu da stavit ću stari sat. Gle, Zorice! Da li si bre ti normalna? Ajde vidi ako možeš pa pregrizi ovo. Napravi još neki trošak dodatno. Gle što okrenula glavu, sad ljuta ono što ja psuje. Taj sat će da se zameni. Ali mi je mnogo bitno kad lepo vidim gdje idu kablovi, da ih provučem baš onako kako ih je i fabrika provukla. Da bi pričvrstio zajedno. Šta je, Zorice? Ovaj opet nestade. A, došao si. Čuva si nas da te komentarišemo. Da si nisi ti uplašio, da ćeš stvarno da staneš bez drugara kad ti ode devojka. Ej, najbolje vidi stavi šapu na ovo ako možeš. Beži tamo. Moram da prebacim i ove stare ušice za creva. Šta je ovo osmica, gdje je osmica? Žiki, daj mi taj crni šaciger, molim te. Nije taj, drugi, bravo, to. Bravo, kralju moj. Daj lepo, ajde. Kad si ga već ponao, daj lepo, daj u ruke. Tako, bravo. Mačka moja. Najbolja na svetu. Šta si ti tu uzela, da vidim? A morala si odmah, a? Tu sam uhvatio stranu. Zorice, dodaj mi ovaj šrafciger. Samo što nećeš. Koja li je tvoja svrha na ovoj planeti Zemlji? Da zabavljaš narod samo. Sigurno nije da mu služiš. Klak, to je dobar zvuk. Počinje da liči na motor. Dođu samo da ih nahranim i onda se vrate ponovo da čuvaju mlade. Dođi mili. Golubovi su mi se ispilili na nekom drugom gnezdu. Da li na nekoj komšinskoj kući ili na nekom komšinskom drvetu, uglavnom nisu u mom dvorištu. I sada su jako oprezni, dolaze jedan po jedan, dok drugi ostaje u gnezdu. Evo, belo. Kako to već se poznaje. Ja bi najviše voleo kad bi mogao da ostane ovako sjajno beo. Ne bi nikad ni lepio nalepnice. Samo bi nosio ovako belu majicu i brisao ga. Da bude lep i sjajan.
Prilično cool, a? Moram da ga upalim. Svetli po nešto na ovom satu. Ali ništa drugo osim grešaka. Opa. Ja ne mogu da dočekam da ovo probam. Kako vam se sviđa zvuk, a? I meni isto. Ne može bolje da bude. Je li ja video nekog pavuka ovdje ili šta bi jeste? Pobiše nekada. Zverka ne. Nešto mi se ovi štitnici ne sviđaju najbolje. Ali neka su za sad. Mada već sam se pokao što sam stavio. Postavio sam štitnike ruku koji nisu ispali onako kako sam ja to zamislio da bude. Ne sviđaju mi se baš najviše. A malo pre sam i ovaj holšav proterao ovdje. Tu sam se iznervirao. Sada sam se još malo više raspoložio. Tako da dosta bilo za danas. Jel tako, Žile? Dosta, mili. Idemo mi da se igramo. Idem sad malo da se igram sa kučićima. Da mi se vrati raspoloženje. A s obzirom da je vreo dan, mogli bismo negdje i na kupanje. A, Žile? Šta misliš ti? Ajde. Ajmo na reku negdje. Idemo na plažu. Tute. Evo ovako, ovaj projekat se malo odužio, motor sam kupio pre 4 mjeseca. Zorica je tada imala svega 4 mjeseca i bila je baš onako beba, štene je bila, tada je bila štene. Bila je nestašna, a sada je veliki problem. Neki delovi, ta 3 dela koja su mi falila stigla su mi danas. I sada ćemo da spakujemo taj motor. Zorica je porasla u pravu lepoticu. Juče je baš napunila 8 mjeseci i već je dostigla maksimalnu visinu koju propisuje standard za tu rasu. No to meni nije toliko bitno jer to je onaj moj ljubimac. Ja nju volim i na izložbe može, a ne mora da ide. Ako poraste još malo neće valjati što se izložbi tiče, a ja bi iskreno volio da poraste još. Za ova 4 mjeseca snimio sam još neke snimke koji će naravno da idu posle ovog snimka. Tu su i neki novi projekti. Naprimjer, ispod ove cerade nalazi se nešto što ja mnogo volim. Raspakovano, normalno. Stalo je sve to u 2 kutije, ali sklopit ćemo. Sve će biti u nekom od narednih videa, tako da ne želim da otkrivam o čemu se radi. Što se Živka tiče, njega je ujela devojka. Osim toga, ništa se nešto drugo nije promijenilo, osim što je dobio po koju sedu, dobio je tu ranu na nogu. Čekaj, pa nisam zvao i tebe. Devojka ga je prebila, ujela ga je za nogu. Inače, beta je skotna kuja, nadamo se da je skotna sada. Čekamo da se ošteni i da ispratimo te štence. Nadamo se da bude neko lepo i perspektivno oštene, pa da ga ostavimo za Živkovog nasljednika. Da spakujemo ovaj motor, da ga upalimo, možemo da ga probamo kroz ulicu malo, ali prava proba će biti kada stigne tablica.
kada ga registrujem, ubacit ću neki snimak i sa vožnje. Probat ćemo taj motor i testirat ćemo ga. Evo šta sam juče skinuo da napravim, to je sedište sa mog Tomosa, sa one crvene 14-ice. To je Zorka napravila. Pojela mi je njega, a pre njega pojela je i na ovom lepotanu. S tim što sam to sedište presvukao. Evo ovako, štapovi koji su mi stigli i ovdje, ovo treba da je trougao gornji i ovo da je sad. Sad ćemo da otvorimo to pa ćemo da vidimo. Šta je bilo, šta je bilo, šta je bilo, ej bre, pa prevrnu me. Bitno da ti vidiš, a ja što ne vidim ništa, to nikom ništa, jel? Evo, naljiti se. Evo ga trougao. Sat nije bio ni malo jeftin, ali lepo izgleda, model sa ABS-om, to nama treba. Ništa njega nema, gledaj, odmah ga Zorica izbalavi. Ništa njega nema šta da gledam, samo da zakačim da probam. To je to. Kad mi je sve već ovako skinuto, uzet ću samo da zamenim ulje. I evo ovdje kako se vidi, samo da pogledam i drugi i na drugo. Evo koliko je neko prilikom servisa bio nepedantan. To su neke stvari, samo da se stavi krpa preko ključa, ali ovo je odvijano vazdušnim pištoljem. Zato je to tako i oštećeno. Svakako to mogu da vratim moje. Samo da vidim kakvom su oni stanju. A pa u dosta boljem stanju su moji. Prvo šta ću da uradim, ispustit ću ulje. Dok ja sve ostalo prepakujem, tamo će se ulje lepo ocediti. Zorka, šta radiš to? Iz 100 života ti izvadila slivnik iz česme. Jeste, pogledaj. Pa da li da... Joj. To što može da napravi štetu, to ne može čovjek da poveruje. Nije, možda jeste. O, ovo će i ruku, to nije ni zavijeno. Ulje vidim da je dosta čisto ovdje. Ovdje je skoro urađen servis. Bukvalno je novo. Bukvalno je novo ulje bilo. Jadan živ. Beže žili ti kod mene, bolje budi tu, pomaži mi. Ovdje ne sme da te dira. Da vidimo. To je to, samo da radi. Izgleda da radi. Dobro je. AB svetle, ali kad se okrene točak, ugasit će ga. Bar se nadam da hoće. Nisam ga oprao, ali čist je. Neće. Gde si se umazala to, a? Jeli? Gledaj ovdje, šta ti je ovo zeleno? Lupila si glavu negdje. Mislim da su se štapovi fino ocedili. Ostalo sam sve spakovao, pošto čekam sada na njih. Malo ću još da ih isperem. Stavit ću moje ventile, jer ovi su baš zagrebani, to mi se ne sviđa, bode mi oči. Šta kaže, 34 stepena. Mi bi mogli da odemo posle malo na kupanje kad završimo ovo. Šta misliš? Ako stignemo pre mraka, a stići ćemo. Ta ili pravi haos ili spava. Evo, prevrnu oči. Zaspa. Opa. Hehe, čula je kapiju da se otvara.
Iako je veoma mlada, Zorica je strašan čuvar već sada. A to je pokazivala bukvalno od najranijeg perioda. Spava ona, ali čim čuje da se otvori kapija, izleće kao metak. Da prebacimo podloške. Ovo su od starog, ovo su od novog. Ovdje treba povesti računa, ventil mora da uđe tačno u ovu šipkicu. To su nežne stvari, evo, nisam pogodio. Sada su oba dva štapa spremna za sipanje ulja. Po 625 ml ide u svaki od ova dva štapa. Ova spava ali spava. Ulje sam sipao u oba dva štapa. Sada ću da ih zatvorim i ubacujem ih u motor pravo. Izvini sad, ali moram da te pomerimo. O, gde si majstore? Nema te, gde si skitao? Gde si, Žićo moj? Ti samo begaš od Zorice, grdan. Hoćeš i tebi da namažem brkove, jeli? Toliko si puta sve ovo gledala i dalje nisi naučila da ovo sama uradiš. Hajde malo da se uzbidiš. Nauči nešto, čoveče. Čekaj, Žele, zgazit ću ti. Sada već počinje da liči na motor. Ovo mi je bilo najbitnije i najskuplje što se tiče ovog motora. Viljuške sam postavio. Nema razloga da ne rade lepo. Kako ustavu isto vrijeme kao da se dogovaraju. Ovdje je ovo u milimetar napravljeno, tu uvijek imam problem da provučem pored ferne. Evo ova. Problem u najavi. Gdje si bila? Radove privodimo kraju. Ovo je, pretpostavljam, levi. Jeste. Najvjerovatnije da ću ja ovo ponovo da skidam ove plastike ako budem hteo te nalepnice da radim, ali o tom potom. Gdje ste vas dvoje? Tu ste. Viš kako ti ja ovo sad lepo sečem. Možeš da budeš precizan, možeš da budeš tačan, možeš da paziš da se i ti ne isečeš. Ovo je malo teži zadatak za tebe, Zorica, ali ima mnogo toga što bi ti mogla da uradiš. Samo da hoćeš.
Evo ti vrativo na mjesto. Evo ti, ajde. Ajde, uzmi. Ma ne padaju na pamet. Evo tebi želi. Drži. Idi nosi to na mjesto. Idi nosi, bravo. Pada mi koncentracija više, Zorka, stvarno moramo da idemo na kup. Motor polako završava. Imat ću ja još dosta posla oko njega, to vidi. Ali za sada to će biti to. Danas ću ga samo još oprati. I idem vodim kučiće na kup. To će biti to za ovaj video što se tiče spremanja samog motora. U nekom od narednih videa doterat ću ga još. Vidim da ću morati naletnice da sredim. Možda ne sve, ali neke sigurno. Dok ne dobijem ideju dobru za te naletnice, neću da brzam i neću da žurim. Naravno, ovaj video neće završiti na ovome. Motor ću da probam, kao što sam i obećao. Naravno, tu prvu vožnju ću snimiti čim uzmem tablicu. I to će biti šećer na tortu što se ovog videa tiče. Ostalo mi je još da zamenim ulje i filtere, ali to ću uraditi sutra prekosutra. Obećao sam kučićima da ih vodim na reku, tako da sada samo pranje motora i motor idu u garažu. Ulje ću zameniti sigurno pre nego što ga budem probao, tako da ima vremena. Sutra prekosutra, to mi je posao od 5 minuta. Ipak je stari još uvek lepši, ali neće biti zadugo. Sada tačno vidim šta fali ovom motoru, koje nijance, kojih boja, na kojim mjestima. To ću nacrtati i takve nalepnice kakve zamislim naručit ću, a do tada ostavit ćemo mjesta ovom starom da bude lepši. Idem samo da se prezujem i vodim kučiće na reku. Gledaj što je brz. Ne mogu da ga stignem da ga uhvatim. O, koji borac. Ovaj ima da živi 100 godina. Ne mogu da ga izvučem nikad. Ne, Živko, ne. I neka živi. Obećao sam kučićima da idemo da se kupamo. I moram to da ispunim. Ajde, idem. Ajde. Zorka. Ajde. Moramo malo kroz kukuruz, ne vredi. Ali mi živimo blizu reka. Jedna njiva i tu. Sad nam je čisto sve do reke. Živko tera nešto, po njegovom glasu rekao bi da je zec. Ode iz Zorica da juri zec. Eno ga još jedan. Šta radi ovaj moj Živko? Nazad! Dođi nazad! Bravo, neka su sada oni, neka idu svojim putem. Mi smo pošli na kupanje, mi smo pošli za juri za reku. Došli smo do reke, samo da vidimo gdje ćemo da siđemo u reku. Ajde ovdje, Žik.
Gospođice, jer si se ohladila, a? Da idemo malo sa druge strane, da vidimo kakva je voda tamo. Ja i Zorica prepliva smo Ibar, a Živko i dalje juri više. Živko! Izgreba me celog, da li si normalno? Zorice, grebeš me, grebeš. Evo ga kralj. Ajmo, Žiks. Ajde za Živku. Evo ovdje neka čkalja. Spustit ću kameru da probam da uhvatim nešto na ruke. U ovoj nema ništa, idemo dalje da probamo. Evo tu se zamutila voda, tu je bila riba uz ovo drvo. Probat ću ovdje, samo moram da ostavim kameru. Čekaj, pobježe mi velika riba, bježi. Zorka, ti si kriva što mi ovo pobježi. Vidi, oboraj tu kameru oko njih. Beži tamo. Ne. Zorica me ometa, samo me jaše po leđima, skače na mene i ne mogu. Ovdje sam baš ispustio jednu baš veliku ribu, a tamo 2-3 možda onako malo manje, mislim manje, to su ribe po kilogram. Nije to ni mala riba. Probat ću još malo. U svim šupljinama moguće, tu ona uđe i spava. E tu je jatraša. Evo ovdje sam napipao ribu, držim je dole, probat ću da snijem, mada još nije uhvatio. A evo uhvatio sam je. Bila je sakrivena u buretu. Mala je, ali je riba. Žiks, hoćeš da ručaš? Ajde. Opa. Upravo mi je jedna prošla kroz šorc. Hoćeš ti? Beži, tebi će da ispadne. Evo ti Žiks. Dođi. Ajde, koliko su ih pojele danas. Gledaj ovaj gusar šta je nabavio na oko. Koliko su ih pojele danas rode, možeš i ti da pojedeš jednu. Ajde, pazi, ispašći ti. Ajde, uzmi. Evo ti. Nosi je na obor. Ajde, evo ti. Ispašće ti. Pojedi je slobodno, mili moj. Dok sam držao ovu ribu iz ovog bureta koji je pod vodom, izletela je vjerovatno druga, isto odatle, nema odakle drugo. I prošla mi je bukvalno kroz šorc, na jednu stranu ušla, na drugu izašla. Isto možda ove veličine je bila. Prelep dan. Prelep dan. Ja sam ga prelepo iskoristio. Radio sam do neko doba. Sada sam došao sa psima da se malo odmorim. I to nam je nagrada što smo danas bili vredni. Dan neće još dugo da traje. Malo ću da odmorim. Malo ću i da dremnem na ovom ostrvcepu. I onda idemo kući da spavamo. Ali odavde ne idemo pre nego što padne mrak, to je sigurno.
Psi su se najeli, njih sam nahranio ribom. Ja ću da izađem ovdje na obalu i u prvoj njivi sa kukuruzom ubruću neki pečenjak da pojedem. A možda budem imao sreće pa nađem i neku šljivu. Prihvati me.
Živko će postati tata skorijih dana. A ja jedva čekam da ugledam te štence i pronađem mi neko koje će ličati na njega. Pa da ga ostavim za mene. Da to bude njegov pravi nasljednik. Moj sljedeći najbolji drugar. Danas sam zamijenio i ulje i filtere na ovom motoru. Zorica mi je pomogla, gurnula me onako fino, prosuo sam jedno 200 grama sigurno. Ali odradio sam i to. Bukvalno na ovom motoru nema više šraf neki da se dotegne ili zavi. Zategnut je kao praćka. Nide nema ni najmanjeg lufta. A sredio sam ga i onako lepo da izgleda. Znam da sam obećao vožnju, ali neću da slažem. Nije da te vožnje neće biti i tog testa, ali bit će samo u nekom narednom videu. Jer ovaj video postaje predugačak s obzirom koliko materijala već imam. Gdje si, Ćale? Imam stvarno dosta materijala i meni to uvijek bude žao da nešto izbacim ono šta je bitno, da kažem. Tako da sačekat ćemo da ovom motoru damo prostor nekom sljedećih snimaka. Možda kada mi stignu nalepnice, eto pa kada zalepim nalepnice i onda da ga probam. I mislim da je to dobra ideja, mislim da ok je da bude tako. Jeli? Neće da priča. Nešto je raspoložen, izgleda samo da se mazi danas. Leto je i vrućine su nenormalne. Temperature dosežu 40 stepeni ovih dana. Mi preko dana radimo. Uveče obično odemo malo da se kupamo na reku. Pa se ponovo vratimo kada zaladi i radimo i noću. Malo vremena imamo, ali ga kvalitetno trošimo. Pokazao sam Betu, Živkovu devojku. Sada već se bliži njen okot i očekujem u narednim danima da se okoti. Tako da ti štenci bit će prikazani u nekom od sljedećih videa. Za sada toliko od mene, od ovog KTM-a, od Živka i od Zorice. Pa se vidimo u nekom sljedećem videu. Možda baš u probi ovog motora, a možda i u nekoj drugoj avanturi. Trebaju mu kramponi, kad je ogibljenje dobro. Auf, ubiva kako ide. Prelep osjećaj, predobar motor. Ogibljenje savršeno. Poteže sve kako treba, koči, top, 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 top.